Ладно, давай, пошли. Берем. Ночи влада, грация буди, клони горе, а не там не луди, любовь е у воздуху, пуцай у мартини, дай не буди луда, все со себе скини. Погледни гуляйце, то су ми отаци, када прођеш пород мак, држиш ме у шаци, приђи ближе, пусти се ниже. Dobar dan i dobrodošli u našu kuhinju. Sa nama je danas Srđan i njegova devojka Milica. Šta nam danas spremamo? Spremat ćemo junetinu do pečenu rerni sa meksičkom mečarinom i spremit ćemo neki dezert, neke zdrave integralne kuglice. Znači, danas je sve zdravo, tako da verovatno Uka i ovi koji to ne mogu neći da. Pa ja mislim da će djede, nema Uka šta ne mogu djede. Uzmeš ono stanje, posle nas ti do toga. Pa čekam da se momci za vas te šef slike uzmem luk. Može ovo, bratice? Može. Krenuli smo sa pripremom zdravom hrane. Srki, šta ti danas spremaš? Ja ću da spremam luk. Ja ću da pomognem Milici da iseckam ovaj luk, ona će da se zanima oko glavnog dijela, ona će da ovo mesto začini, da proproži, da posle će to da ide u rernu i imat će začina, znači meksička mešavina ide u to, to se posle zapeče i doda se začin i bude prelepo. Mi to jedemo godinama, baš je zdrav obrok, onako ko voli da se hrani zdravo, a da bude ukusno može da proba ovako nešto, neće se pokreti. A ko kuva, ti ili Milica najviše kući? Jedan oblog sam napravio za 9 godina sve. Ali pre nego smo se upoznali, ja sam kuvao svaki dan, doručak, ručak, večera, sve sam sam spremio, volao sam da kuvam, znaš. I onda kad smo se upoznali, malo sam se malo više ulenio. Jer stvarno mnogo dobro kuva. Ili te ona možda razmazila? Ali obećavam ti, Hrvatsko, obećavam ti da ćemo praviti sljedeći put i sami, da vidiš kako mi sad sami pravi. Pošto si rekao da to voli želiš. Uff, može. Ti si rekao da smo htjeli ovo da spremimo zato što neko najviše volimo da gledamo Melita. Da. I pošto nam je žao da samo jede samo u salatu i ništa drugo, danas smo htjeli da spremimo nešto na malo zdraviji način, tako da bit će iza njega, da ne mora samo da kuva, da može i on nek nešto pojede. Da. Nama je slatko kad gledamo kako Melita jede, da su majka. Hvala, hvala Uka. A Uka kad jede? Vidjet ćemo sad da će... Tamo ćemo ljuto, a može Uka? Uka, voliš da se zdravo hraniš? Sad radim ja sad dalje. Ti možeš da uzmeš ovu mozarelu, recimo da izribaš. Dobro. To će nam trebati za posle. Uka, može još jedna mala daska. Daska. Jel ti nezgodno s rukavicama? Jeste, nezgodno mi s rukavicama i nezgodno mi s ovim nožem, pošto mi je ogroman, ali dobro na ovaj. Znači ćemo se već nekako. Jena na prvom nivou u hacijendi. Ne smrdi, ljudi, da znate. Danas je okej. Danas je okej, a? Jeste, jeste. Zato što je Uka bio redar. Vidite kako je lepa mozarela. Ovo je daška malo pukljaka. Ali može. Kako si profi, srti. Je li Hosova koristio? Isto ovako? Nije to kupova. Ne, mislim na ovu rendaljku. Jeste. Ja mislim da je koristio, da. Kačkava i kad je rendo. Čast mi je, znači isto je rendaljka, ja i to se koristio. Ko se voli makarone? Ne bi me čunulo da bane, nedelja je. Možda naleti. E, pa vidi, rendo su ovo lepo, pogledaj kod skupu. Ide to, pogledaj. Pa dobro tebi ide u kuhinji. Hoćeš da narendam sve tri ove, ili tako mozarele? Možeš. Reci mi, Srki, kako je, što tiče kod tebe, tvoj društven život, šta radite ti, Milica, kako provodite dane? Prcko, mi smo zajedno, ja mislim, 11. godina, i
I mi kad smo se upoznali, ja sam već počeo da radim tad kao trener u jednoj teretani. I to je bilo baš onako ono, upitno da li će uspjeti na tome ili ne, znaš. I na njen nagovor, ja sam odustao od nekog privatnog posla, radio sam kao prodavac u nekoj firmi, prodavao sam moguću garderobu i tako dalje. I ovaj, počeo sam da radim kao trener, ne bi samo da posvećao. Počeo sam da radim kao trener pre 10 godina i ovaj, mislim za sebe da sam ono, uspešan u tom poslu. I ovaj, ona isto se meni podužila, isto pre 9 godina, radim isti posao. Evo, rasplako si, devojko. Da. I kako se zove... Tako, životno se svodi na posao, ali mi gledamo da balansiramo, da, eto, da se družimo što više, da, da nam se sve ne svodi baš na posao i da, što se kaže, na zaradu, nego da imamo vremena za nas dvoje da putujemo. Mnogo volimo da putujemo, planinarimo dosta, evo sad idemo na Tajland, rekao sam ti, on je sljedeći utorak, bit ćemo tamo mjesec dana, mislim, to je za nekoga kad čuješ suludo, kao sad će toliko na odmor, ali nije sve u parama prsko, znaš, pare ćeš da zaradiš da potrošiš jedan život. Treba uživati u životu. Pa da, slažem se. Ja kad vidim ovako nešto, kad su ljudi oko mene, da se družimo, da se zjebavamo, znaš, meni je puno srce, majke. Reci mi, hoćeš da snimaš to što budete išli na odmor, kako uživati i to? Ali, znaš kako, ako mi to bude onako obaveza neka, ako budem osjećao neku tenziju, neću, jer ne volim da radim ništa što je neprirodno. Ono, rekao sam ti to kako vi isto funkcionišete, to se meni mnogo dopada, prati vas već 3 godine. Da, vaš koncept je stvarno ono, jedinstveni. I što se kaže, bez margine, bez, što se kaže, sve je ono, baš kako treba, znaš. I ako meni to bude neka tenzija, opterećenje, neću snimati, a snimat ću prosto možda za sebe, jer nego se uspravimo, znaš. Jer meni nije možda interes sada da, ne znam, rastu na YouTube-u, ali volim da ljudima pokažem eto, kako može svako da uživa u životu ako hoće, znaš. A reci mi inače slike i to, ko kad idete na odmah na Instagramu, hoće da kačite i to, hoću. Dopisuješ slike da, ko što si opisivao. Hoću, ići ćemo sad na Phuket i tamo ćemo biti mjesec dana i mijenjat ćemo tako neke lokacije i ono, koga bude zanimalo možda mi piše na Instagramu koliko smo platili put, avionske karte, smeštaj, eto svakome ću pomoći ako je neko zainteresovan da ode. I reci mi koliko treba na primjer para da odeš na 10 dana na odmah, šta je tu skupa, je avionska karta ili smeštaj? Avionska karta nije skupa zato što obzirom gde ideš i gdje je to daleko, znaš, mislim 700 nešto euro smo platili kartu, tako povratno. I kupili smo je pre 4,5 mjeseca. I ta ista karta košta sad isto toliko. Hoteli se kupuju na, odnosno rezervišu na Bookingu i možeš da pratiš i da targetiraš hotele koji ti se dopadaju i da gledaš njihove recenzije, lokacije gdje se nalaze i na osnovu toga praviš sebi to, kao neki orijentir gdje možeš da odeš. Mislim, svakako zavisi za svačiji budžet. Možete da nađete hotel za 100 evra recimo 10 dana, yes. Znači sve plaćeno osobno, recimo doručak i noćenje, možete da nađete za 50.000 evra yes. 10 dana, znači ima sve to, za svačiji džep, prilagodite. A koje vam je ovo put idete na Tajland? Pet, svake godine. Preskočili smo prošle godine, imali smo neke troškove, i eto, malo kao, ajde, smo se baš oželjeli i ono, baš uživamo u tem, očekamo da krenemo, baš. Pazi, odličan je odmor mjesec dana. Jeste. Jeste, ali malo je to, zato što kad menjaš tako mjesta, brzo ti prođe. Ali ako bi se stacionirao na jedan hotel, istu plažu, ono ide sporo vreme, znaš. I koja vam je plaža najlepša na Tajlandu? Pa na Tajlandu? Pa obično ove divlje neke plaže, gdje smo išli van ostrava, znaš. Similan ostrava. Pa lepo je svačno. A kakve su cene tamo? Jeftinije nego BG. Dosta. Mnogo jeftinije, da. Mislim da dnevno možeš da potrošiš za ručak i za večeru, pošto svi idu u hotele da je doručak, to je sve plaćeno ako uzeti u cenu. Maksimalno 50 evra, znači na dan. Ali uživaš ono, da kažeš da imaš, da plaćaš ležaljku, da jedeš po restoranima normalno. Da piješ sad, ono, piće. Ja sad da naručeš neka vina skupa, ali da pojedeš obrok kao što bi jeo u Beogradu, znaš. Nije to mnogo skupo. Pa, to je džabe, bro. Džabe. Samo je hrana baš jeftina, tamo jedeš za 500-600 dinara, morske plodove, najkvalitetniju moguću hranu. Da. Da, tako da tamo... A vi inače volite to sve da jedete? Volimo, da. Voće mi je preokusno isto, ananas je njihovi i mango. Da, to je jedan od razloga zašto idemo između ostalog i hrane. A koja je razlika između voća našeg i njihovog? Ogromna je razlika. Znači, kad jedete njihove banane, ananase, evo daću vam primjer, to je nešto što mi jedemo ovdje, ne može da se poradi količina šećera i tog, samo to zrenje tamo na toj temperaturi, na toj... tom vazduhu koji se ima mnogo drugačije. Znači ovo što mi jedemo ovdje je bukvalno nema veze s mozgom što mi jedemo tamo. Znači kod nas guraju sve i svašta. Prsko, zapravo tamo je uživanje da odeš i da trošiš novac na tim pijacama gdje se hrana prodaje. Znači ti gledaš kako ti oni to spremaju i gledaš kako se zove, kako turisti su svi opušteni, opušteno su obučeni. Znači nema ono, idemo u grad pa sam morao da se obučem. Mi smo prvi put nosili kao, ne znam,
lepe cipele farmerke, mi to nikad nismo nosili, svi su u papučama, svi majici. Svi opušteno i nikoga nije briga za tebe. Niko te ne gleda kako se bučeš. Da li si, ne znam, u pocepanoj majici, znači tamo su svi sretni, svi su zadovoljni, niko nema ništa, ali svi su veseli, nasmijani i sve su. U prevodu imaju sve. To je dovoljno, pametno dovoljno. E, hoćemo sad da idemo da rinstamo ovaj luk. Luka, potrebno nam je jedna šerpa i da se upali rinđo. Ja kažem, slobama koje je zainteresovan može da, da me nađe tamo na Instagramu, Srđan Dimitrović, može da me pita bilo šta vezano za putovanje. Nika šerpa ni malo. Mogu ljudima pomogao. Jelena te zove. Pazi, meni je želja da odem na Tajland. Eto prcko. Kad djeca malo porastu... Pa, meni je želja kad porastu, da... malo da odem. Meni je želja da odem u Južnu Ameriku. Jeli, a šta ćeš tamo, jeli, da crtaš sunce, a? Pa, kuranama, a? A nije nego volim tamo sunce, znaš, veruj, možeš popiš jedan. Pa, oću, ajde. Ovaj, pa da odim, ne, brate, znaš, malo da živim tamo, brate, da povrti, kako se to kaže, atmosferu, vazduh. Da probaš ih u grobu. Pa, pa, jeli, a? Kako se to kaže, a? Opa, obukao si novu trenetu. A vi ste bili... Pa, danas sam slobodan. Godinu dana, tako? Ima tačno godinu dana? Tako ima. Jeste, ima godinu dana. Tako. Jesi nešto naučio za godinu dana vezano za teretanu i za zdrav život? Je valja da se jede luk ili ne? Luk je zdrav isto. Za pritisak, za sve. Zdrav. Normalno. Hoćemo da idemo u teretanu da napravimo neko takmičenje opet? Hoćemo. Kad hoći, idemo. Jesi spreman, tako i? Uvijek. Evo, sve. Zapeta puška. Uspeo sam, mislim da on je malo nedvodno za rendanje. Dobar je? Ne. Mozzarella je dobra uz picu. Svakak pas. Biće i uz ovo, vidjet ćete se sigurno. Evo, pošto smo zaboravili da kupimo maslinovo, danas ćemo da iskoristimo ovo obično ulje. I sad je jako bitno da vidite koliko je samo potrebno ulja, znači čisto par kapi, samo malo da se dole podmaže da ne bi zagorelo. Nema potrebe da sipamo ono pola litra. Sad ćemo da izvinstamo crni luk. Sad ćemo da izvinstamo pa ćemo da dodamo meso. I sad ono što je bitno da nam se ne bi zalepilo, šta ja radim, ja malo posolim luk odmah. I onda će da pusti od te soli. Luka dodi sol. Evo ga gore. A imaš i zone? A ima i ovo malo. To otpušta vodu, tako da će ovaj luk sada pusti neki svoj sok i neće se zalepiti, neće da gore. Luka, vidiš da nije potrebno da sipaš mnogo ulja? Jasno mi je. Luka voli kaj ga natrpa. Nemo dijeta ovo. Luka je ekstra za gulaš. On je ekstra za gulaš, ipak je bio tamo sudija. Da, tako? Da, nisu mi dali neku ovo. Kad se ne možeš ti. Sada bi ti pobedio. Pobedio bi, razbio bi. Dobio sam Juku, Luka, šta se to kuva vreme? Meli, nije ovako vrati na Juku. Ćao. Ćao, izvini, sad moramo ovati. Drago mi je. Da nam hoće baš. Jelite imamo za tebe nešto. Ćao, ćao. Igrač. Evo jedna. Za meni Milica. Pa se mi ulepite. A dobili smo i vince isto. Voliš vino da piješ? Dobro, ćemo... sinoć, malo ćemo smanjiti. Si prebacio sinoć? Bili smo s modulatorima Miloše i... U Rakija bar, posle u bar vina, u vinariju. Jesi se omrsio? Ja sam fin, ja imam svoju devojku, poštuju. Znači veran si? Ne. Svaka čas. Nema vrati. Ljubav će pobediti. Hoće. Tolerantna je za sad, sve mi toleriše, tako da neću to dispustiti. Jel nije agresivno da te tovari, gde si, šta si i to? I da ne napišem poruku i 10 sati neće da... Ja, viš, možeš da naučiš nešto od čoveka, a ne da se svađaš samo, da napadaš. Uvek objašnjenje,
Zastav sam jednom, objasnio sam sve kako je, šta je prihvatila i to je. Čas. Nije bila obična. Ne, li te ne, sve sam. Nije bila obična. Može, kod ko? En sad nam se luk izdinstao. I sad ćemo da dodamo junetinu. Uzeli smo čistu junetinu. Čista junetina, inače ovo je malo masnije mjesto, tako da nam ne treba nešto dodatno da dodajemo previše masti. Biće ovdje malo mjesto. Gdje je Vuka da ga pitam? Vuka, hoće moći da stane se? Šta misliš? Napravimo sve odjednom. Treba da stavimo i povrć još. Ovo mi onda ne. Onda ne, znači ovo ćemo da ostavimo odmah. Neće. Hoćemo ovo zamrzivač? Može. Ajde. Dobro, znači ovdje ima 2 kg mesa, tako? Ima 1,6 kg. Stavili smo sigurno... 2,400 kg kad pogledaš. 2,400 kg sigurno. Dobro, to je dosta mesa. Idemo još i povrće gore, tako da... Znači treba konstantno da se meša, da ne zagore tako, meso. Tako, tako. Pa neće zagoreti, on će sada pusti svoju neku masnoću i neće zagoreti, ali svakako da se pomeša lijepo s ovim lukom. Onda ćemo nakon toga dodati začine još neke, povrće, meksički miks i poslije ćemo sve to da zapečemo u rijedni. Stavit ćemo gore malo mozzarele i to je to. I onda ćemo spremiti i neki slatkiš. Znači to da budu neke punjene paprike? Pa nešto slično. Evo, ako treba smo nešto za tebe danas da pripremimo, pošto smo vidjeli da si na dijeti, da stalno jedeš samo kupus. A nije stalno, to je... Samo za kamere, dobro. To je dobro. Izvučeni stankar, ljudi su to pogrešno shvatili, to sam ne, ja pre... Ne, hteli smo da napravimo nešto, dijetamo danas, što ćeš moći ti da jedeš, eto. Da i ti malo uživaš i da te oslobodimo jedan dan kuvanja. Hvala, ne. Kako napreduje? Pa super, evo još ćemo malo da izinstamo, samo ovo voda još malo da ispari i dodat ćemo da povrće začine i to je to, samo ćemo posle da zapečemo. Još malo, još jedno desetak. 10, 7, 20, kako kaže Kosa. Šta ima ljudi moji, pozdrav, pozdrav brate Prsko, šta ima batice? Ništa, evo spremamo neku klopu, ti? Evo ja brate do sad bio da muljam nešto, nema ništa. Ništa nisi smuljao? Ništa brate, ništa, evo naša sam dođe. Našao sam neki bojler, jednu stolicu od auta, ja tu imam jedno 500 dinara ima. Nego treba mi još 500. Da pokriješ gorivo, a? E, jebi ga. Neće bez Simče da uze kombi, jel vidiš? Zajebava se, hoću u TikToku da se kladimo ko pobedi ili on meni Audija ili ja njemu kombi. Gde ćeš, Bane, jebe? E, ja. Voli Bane da se vozi. Bane. Koliko vredi ovaj leš? Pa sine, dobijem 2 keš, dobijem njega. Ti si lud, ja bih ga odmah dao. Ne, brat moj, što ima da radim pricke, ljudi te radim. Ne splati se, ljudi, brate, da radim. Mitja, nema vas tamo, bre, kad su radovi, šta se dešava, bre? Nisam bio tu, brat, bio sam nešto da radim. Pa vidim te na TikToku, malo, malo jašeš TikTok. Da, da, da. A nemate kao bio si da radiš? Ne. To, kad su došli oni tu, ja nisam bio tad u TikToku, brad. Bio sam nešto radio, onda kuveć kad sam došao, ušao sam. Boga mi. Ajde, vidimo se. Ajde. Meso nam se izinstalo, sad ćemo dodamo začine. Stavit ćemo malo vijete. I u papriku. Čisto malo boje. I dodajemo meksički miks. Ima dosta ovdje mjesta, tako da ćemo staviti dek. Evo pomoćnik, hvala. Svaka čast, čuka. Malo ćemo još jedno 5 minuta samo da prodinstamo ovo i onda ćemo urediti. Ne stavljamo ulje, ništa, uopšte nema potrebe, ima ovo svoj sok ovdje. Da će malo da se zapeče i to je to. Reci mi koja temperatura treba da bude? Pa
200-220 stepeni, nećemo ni da preterujemo, zato što ovo meso delimično gotovo, povrće takođe, lijepo smo ga iznisali. I tako da ne treba da bude nešto previše jako. Riga Bane Smederevac. Sviđa slika. Lijepo ti sliku, a? To je kopija, evo ga, originala. To je moj imenjak, moj burazer, kad sam je u Švedskoj, on mi javlja sve šta se dešava ovdje. Veliki pozdrav za Srkija i za Jezuža. Hvala, Bane. Hoćemo da se bacimo u pripremu dezerta. Hoćemo. E, sad ćemo pravimo neki dezert, isto na zdravi način. Ovdje imamo orake, to ćemo prvo da sameljamo i nećemo nešto previše. Ajde, stavit ću pola pa ćemo posle dodati desole. Posle ćemo dodati ako bude trebalo još. Evo, Srki, ti radi to. Samo mi reci koliko hoćeš. Pa skroz. To je to. Ovo ćemo da stavimo neki tanjir negde posebno. To je da se znači, ali znaš, pogotovo. Da, a pogotovo ti. Nema čisto krpe, nema ništa. Sad zradi se koji je redan bio, sinoć. Znači. Nema ni čisto ni prljavo, što kaže Milo. Da. E, sad ćemo da stavljamo banane. To ćemo da izblendamo. Nije opet. Evo, sve tri olje što. I kako se zove ovaj dezert? Pa, nema ime, zato što sam ga ja izmislila. Znači ćemo ga Srkijev dezert. Uglavnom se zdravo, stavit ćemo urme, orah, kakao, ovsene pahuljice, banana, uvaljat ćemo posle u ovu mladina dodati i to je to. Biće kao neke kuglice i bit će na kuku s više čokolade. Tako on to slaša. A za snimak moram. Da se vidi talent. Srgije, imaš osjećaj, ej. Sada ćemo da stavimo urme, samo da mislim da ovi imaju košpicu. Da, na 5 banana stavit ćemo jedno 20 urmi. I to ćemo da sameljamo, samo moramo da uzmemo prvo košpice. Srki, koje ti omljeno voće? Voće? E, mango volim, ali to kad odem, kažem ti tamo preko, pa jedem, a ovde u Srbiji ovo naše voće, iskreno ti budem, pa volim pomaranče. Pa ko ne voli ukus manga, brat? Ko ne voli ukus manga? Čistiš ove košpice i stavljamo ovde jedno 20. Aha, samo... Izvadiš košpice ovu i tu ćemo da ih sameljamo na prvo kanu. Zato peva ne umem. Možda, ne mogu, jao. Nemaš nokte? Ma ne, da, braš tako. Treba nokte za ovo. Ma ne, to mu je samo izgovor da ne da to. Tako svak put, tako je kući isto. Evo ga. Srki, nemoj se vadiš. Ovako? Nemo vadiš. Malo, tisne samo i izgledi se ovako. Ali mi vratiš miš. To je to. Srki, ako može jedno pitanje, može tebi za ženu ovaj, što se tiče treninga je to, je li imate neku keto dijetu ili imate, mislim tako, ili samo furate... Tebe zanima dijeta neka ili pitaš ovako? Ne, nego pitam ovaj, pošto vidim da ste u treningu i to, ili furate neki low calorie fazon ili... Baš tako, keto dijeta nije popularna uopšte u našem sportu, znaš. Kako se zove... Pričamo o bodybuildingu. O bodybuildingu, pričaš o estetici tela, znaš, kad pričaš o estetici. Pa najbitnije je da čovjek prvo može da izdrži, da se hrani zdravo. Znači da ima neke obroke koje njemu odgovaraju, da su mu ukusni. To je najbitnije od svega. Jer ja mislim da nije normalna osoba ne može da recimo samo kuvana jaja, meso na par ili kuvano meso. To je neizdrživo, znaš. I možda se držiš možda 7-10 dana,
a posle toga i jednostavno batališ sve to. Recimo za ugljene hidrate kako ste s time, merite ili mislim računate? Ne, ne merimo, nismo sada toliko, dosta. Da. Nismo sad toliko što kaže, ne pripremamo se za takmičenje, znamo otprilike koliko čega jedemo, jedemo sve mikronutrijente, sve nam je zastupljeno, znači nemamo keto, nemamo low carb, gledamo se, hranimo zdravo i ono, da možemo da održimo neki kontinuit stalno. Bane, svaka vam čast, idemo na smudi. Jedan, šta ti kao si tega nešto? Bane, mi smo veoma jako dugo, već 10 godina. Bate, neće ovo nešto meni. A? Neće ovo nešto meni. Kako neće? Ne znam, možda je nož oslobio. Pa, ponovo. Probaj ovako da znaš kako radim ja, ovako, gledaj. Malo pa malo i ovako. Pogledaj sad. A? Bravo. Ništa. Da će zlati. Kako si ti prebavao ovo? Pa, bilo isto mnogo jače, nema veze. A? Nema veze, ovako ćemo da ga iskidamo onda, nema veze. Nego... Imam drugo pitanje, Srki, a to ćemo posle smudija. Može, da li sve. Srki, koje ti je omiljeno jelo? Pa, brate, da ti kažem iskreno, pa volim punjene paprike da jedem. Obožavam punjene paprike, volim pečenje, volim jagnjetinu ispod sača. Sve zdravo, sve zdravo. A, da. Voliš jaku hranu? Volim, da. Jel to imaš jednom nedeljno izduni ventil ili... Pa, jedan obrok, da, u nedelji dan, pojedem nešto. Cheat day. Ne, to je cheat meal, ali cheat day je kad ješ ceo dan sve. I to ja nikome ne preporučujem da radim. Iskreno, dovoljno ti je jedan obrok onako da se... A, brate, ti se baviš ovome već 10 godina, reci, cheat day, ono, nema smisla ako ti natovariš 10 kilo kalorija za jedan dan, a 6 dana čuvaš. Sad ću ti ukratko objasniti. Cheat meal ili cheat day važi za osobe koje već imaju nizak procenat mase. Znači, kad si već napravio neku formu, onda tvoje telo može da dopusti da ti pojedeš, možda i cijel dan ideš u meku ili picu da pojedeš meku ili šta god. To će da ti oprosti, ali ako neko već nije ništa uradio i kao daj sebi kao taj luksuz, znači se me navoda da jede šta hoće, ne bude ničemu. Reci mi ovako, pošto ste vi bavite bodybuildingom, procente masti u ovom, imate 10 ili 15, koliko imate? Ispod 10. Ispod 10? Ispod 10 tokom cijele godine, i već 10 godina i više. O, brat, kako ti mozak funkcioniš? Ma evo vidiš, gledam kafe zale. Svaka vam čast. To priča za muškarce, žene moraju da ima malo veći procent masti, do 20, zbog hormona i produkcije svega to, drugačije. Ja sam ranije, kad sam... Gdje već mi imam nož sam? Može. Pošto nam nije uspjelo, nismo uspjeli da sameljemo. Oslobio nam je ovaj nož, nismo uspjeli da sameljemo urme, tako da ćemo samo da ih iseckamo. A reci mi, koliko je dovoljno kalorija da unese muško, a koliko žensko? Individualno, zavisno od visine, težine, znači kilaže, od godina, fizičke aktivnosti, znači sve individualno. Postoji nešto. A neki prosek je 2000 za žene, 2500. Pa recimo 1500 do 2000 za žene, ali opet kažem, to je sve sad odokrženo od toga, znači izračuna se, postoji nešto se zove bazalni metabolizam i izračunamo koliko nam treba otprilike. Isto zavisi koliko se trošimo, neće da jede isto neko ko ceo dan leži ili radi neki sedentarni posao. Ili neko ko radi ceo dan i stoji na nogama, tipa konobar koji prođe 20.000 koraka dnevno. Sve ima svoje. Da vas pitam posle treninga, znam da je ovaj, postoji ono, znaš... No, pričaš, posle treninga, imaš vreme posle treninga, kad je anabolizam u pitanju. Prvo katabolizam, vodi na anabolizam, tako. Za kalorije, kao... Katabolizam ti se dešava kada... Katabolizam kad treniraš... Kad treniraš, kidaš mišića vlakna. I onda postavljaš da anabolizam, znači buildeš mišiće. E sad, moje pitanje za vas, ili imate neko vrijeme koliko trebate jedete posle treninga, imate 40 minuta, sat vremena? Da. Taj prozor je otvoren naredna 2 sata. To je poželjno, mi to zovemo prozor. Tad se do trećine ti najbolje iskoristavaju. I poželjno je da ti posle treninga u tih 2 sata ili popiješ proteinski šejk ili pojedeš ne znam, neku piletinu, pirinač. Tunjevinu. Naprimjer. Ko ne može da sprema hranu. Najbolji. I ono i to treba izbjegavati. Mislim, mi ne gledamo da jedemo hrana koja iz konzerve. Znaš, to su sve neke stvari bespotrebne. Baš kad ne možeš da stigneš, ti odmah štunu otvoriš i pojedeš. Ovaj je bolje da spremiš hranu koju kupiš na pijaci, koliko toliko je zdravije nego, mislim, više zdravije nego... Znači, generalno, kući spremite obroke i ponesite u teretanu kad imate više obaveza. Jeste, i ono mi naše pauze klopamo tako, mislim. Neki put kažem, naručimo nešto, to je izuzetak.
Znači iz restorana ili... Srki, ima još ono pitanje. Ovaj kapote, bro! Imam ja jedno pitanje za tebe, Bane. Koliko ti dnevno uneseš kalorija? Pa trenutno kad sam ode u kafe zale ekipi, pa ja bih rekao, koliko je jedno... jedno zajčarsko, pa ima jedno... A to su ti mrtve kalorije, Bane. Kalorije, pa to. To su mrtve kalorije. Mrtve kalorije, pa ima 250 sigurno. Ne, to sam pitao moj brade, kako ovaj, kad se baviš treningom, koliko godina, na primjer, breakfast, da kažemo doručak. Dobro. Kako imate tu motivaciju, da varirate, razumeš, da ne bude uvijek muzli, kako se zove? Na primjer, dobro, muzli je pun šećera konkretno, ali mi mijenjamo način na koji ćemo da spremimo, na primjer, jaja. Ja sam u stanju jedan mjesec dana jaja spremena na isti način i onda drugi mjesec drugi način. Živa ili ispržena? Ne, nikad živa, nema potrebe za tim. Uvijek možeš da ih skuvaš, da ih ispržiš na maslinovom ulju, kokosovom, možeš čak i da ih da prebiš na oko pa da ih pokotiš onako u tiganju, da uhvati ono koricu, znaš ono kako bude lepo. Pa onda stavim preko čija seme, rukolu, mozzarelu na primjer i onda... Aha, hleb nikad? Pa ne jedemo hleb, znaš. Meni se čija hleb jako sviđa. To, ko voli. Pa ga jedemo onako i bez znači, ičiga. Srki, ti si specijalista za jaja? Jesam, to ćemo da pravimo sljedeći put. Vidiš kako ja to spremam. Izvini što pitam toko puno. Pa vrate, samo pucaj slobodno. Šta god te zanima. Znači, dodali smo dvije kašike kakao. Stavit ćemo malo arome vanile. U kao? Izvini, mogu samo kremiti. I stavit ćemo ovsenu kašu. Pošto nismo našli obične ovsene, stavit ćemo ovu neku ovsenu kašu. Jedino je to bilo. Čisto da ovo s mesom može da se poveši. A šta je s onim tamo? Što je? Može da povorim ja? Prcko, ajde vidjeti kako je situacija, ako te ne mrzim. Krčka lepo. Ono se bavi treningu. Pa ja sam nekad bio, ne da vedeš da ima 130 kila. Puši kurac. Pođeš me pleskati ću kući ti kao pitaš vada. Ne, mi ste to poštovanje. A malo pre, hteo... Čekaj, a malo pre si hteo paku cigara, evo, evo ti ga. Jeli, a vamo kao... Jelko, ko je iskren, pođeš me pleskati čuče. Gle, on je bio nekad sportista i zdravo se kanio. Da, on. Ja sam, brate, bio u treningu od moje 7. godine, brate, kameri, tako. Ja sam... Želili smo malo kokosa isto. Druga rame i da nam bude gušće, moramo sve da napravimo smeso da bude kompaktno. I kako ćemo da pravimo, u kuglicama ili? Kuglice neke, samo ćemo znači, da umuljamo. To već idu u frižderu, tako, posle stegne. Morat će malo, da. Imamo još ono pitanje ako može ovaj... Nemo i... Vlade, brate, moši ga ti... Smaran, brate. Smaran, brate. Može otvina ovaj... No, brate, smršaj. Da mi mogu dalje da... Srki, da vas pitam ovaj... Što se tiče vego i, ili veđi... Vegetarijansko ili vego, da kažemo... Bože ogo, da pričam. Ja sam vegan i vozim jedno vegan. A Srki zna čemu pričam, a ti si brate, znaš šta si ti? Ti si majmun. Kad pođeš može dve pljeskavice i pomije. Može Srki da govori na moje pitanje? Pa kako ti čovjek odgovori na pitanje? O, zna čemu pričam. Kako izgledaš ti? Ti si položan. Uvijek kako čovjek izgleda, a ti brate, bure, jel? Bure za rakiju. Srki, molim te, brate, odgovorim na pitanje. Ajde, kameri, gasi. Gde se gasi? Smaraš, brate. Ako je nešto vezano za veganstvo, nic. Ona je to probala na sebi, ja nikad nisam znao. Znam, Đoković je na fura. Kako je Bane lutko strije, a? Ne možem Bane da mnogo moji. Izvoli, Bane. Pošto znam da ovaj, da je Novak ovaj fura na biljoj... On samo on sa... Diskriminacija. On čekaj, on Srđan sprema ili ti? Voli Srđan sprema i ti? Pa ne, brate, nego da pitamo, da pitamo ljudi, oni se bave treningom, brate. Ne, šta, pa ćemo pitamo njih za zajčarca, neće, ali... A brate, bave se treningom, brate, tako? E, kad si to već spomenuo, koje pivo više voliš?
ja volim tamno pivo, znači. Zaječarsko tamno, sam probao, top je. Ozmijem. A Mica? Ja ne pijem. Pa je Novak Đoković pije, ne? Evo ga te pitan, Srki, ovaj, on fura biljnu dijetu, Novak Đoković, uglavnom. Dobro. Mnogi ljudi kažu da nemaš toliko, ovaj, ne možeš da dobiješ toliko koliko ti treba proteina na biljnoj dijeti. Eto, vidiš da ljudi me podržavaju, evo. Potrebno su velike količine hrane, tipa žitarica, pasulja, makunarki koje se drže protein, isto kao kad jedete meso. Mislim, prosto drugačije je to za bodybuildere i za neke druge sportiste. To je Bane u pravu. Hvala puno. Noće vlada, grad se budi, kuloni gore, ali tam je ludi, ljubav je u vazduhu, pucaj u martini, daj ne budi luda, sve sa sebe skini. Pogledi kudarice, to su mi letarci, kada prođeš pored mag, držiš me u šaci. Priđi bliže, uzmi se niže, kako pali ova negriže. Moja ruka je na tvoje koži, a to te loži, jako te loži. Priđi bliže, uzmi se niže, kako pali ova negriže. Moja ruka je na tvoje koži, a to te loži, jako te loži. Sve što je hajine, po tebe lavine, jao me navode, nakrek me navode, ti brzo dođi mi, daj mi mala sen, svega ima, samo mene. Pove mi gužarice, to su mi ortaci, kada prođeš korema, vržiš me u šaci. Priđi bliže, pusti se više, kako pali, ovaj mi žiže. Opa! A to te loži, jako te loži. Jako te loži. Priđi bliže, pusti se više, kako pali, ovaj mi žiže. Ne može jedno pivo što mi. Moja ruka je na tvoje koži, a to te loži, jako te loži. Zapeklo se let. A reci mi, da izvučemo ovo skroz sve. Stavi ovdje gore. Što opet ću, neću? Neće, neće. Može ovdje. Ovako samo istresam pomalo. Nisam rukavicom stresiš. Rukom stvarno najviše nema veze. Nemoj tako rukom. Rukom ovako. Udmi slobodno rukom. Znači što više mozzarella ispadne bolje. Pa da. Onda se topi onako lepo naš. Samo na 2 minuta mora se to istopi i spremno se. Pa brzinski se sprema sve ovo. Da, da, da. Mislim, inače mi nemamo nešto previše vremena i stvarno gledamo sve što spremamo da bude ono 20 minuta, pola sata, nema sad kuvanja i stanja, pa ću poredati i sada. Evo Luka, ovdje sam prebacio na monofazbu i dole sam uradio bypass bakarni. Hvala. Probamo da li radi. Luka je juče dobio šporet. Da, braću, juče sam dobio šporet od Lika iz, dakle, Beše, zaboravio sam. Kragujevac. Kragujevac. Luka, nema bio spoja. Bio si nešto, nema mi fanlo od njega puno. Sve radi, sve samo. Ja ću da je poklonim čerku, zato čerka nema. I onda ja nemam ni struju. Samo jedno dugme ti fali, Luka sve radi. Moram da je poklonim čerku. Ovo, hvala ti brate puno, jedan veliki pozdrav od Luka brata. Pozdrav za Kragujevac. Nisam radio bypass sa žicom. Naš sam originalni bakarni deo. Dva komada. Dodao sam. Namestio sam, znači sa trofaza na monofazbu. Sve ti radi. Hvala brate moj. Nemoj da pališ više uređaja odjednom. A reci mi što najviše voliš, iskreno reci. A da nije Prcka. Prcka? Prcka. tri jaja i susam ćemo gore pospremno. To su pešnice. Je se muti ovo? Ili ovako se samo stavio? Malo mutiš, vidiš. Dobro. Poredimo ovako. Sve da pomalo.
lagano možeš svaki dan da jedeš. Da. Sad će da zapečujem, mislim, da se još jednom i to je to. Čučavlje to je, daj meni, daj meni jedan ću. Čekaj. Dezert privodimo kraju. Palo je malo orasca pa smo došli, ovo je sipali malo još. Svaka čast, Luka! Hvala! Vredan si danas. Gladan, gladan. Konstantno pratiš šefa kuhinje, Srđana i Milicu. Svaka ti čast. Mora da bude. Mi smo uzeli dve salate, ovaj, radočite, pa mislim da će biti ukusnije tako kada jedine su mi ima rukola, pa druga ima malo spanača, pa treća je ovo, pa treća je ono. Viš, možda neću sve, jer ovo će da malo spadne kad ja to pomešam, kad stavim malo ulja i sirčeta. Pa, prilike ovako, znači, pola, pola. Pa ćemo po potrebi da dodamo poslije još, ako budemo se htjeli. Ovo, prvo ćemo malo ulja. Ja sam još dobar kako hoste pravi. Realno. Sad ćemo malo soli. A, prcko, zeleni, a? Zeleni si. Vidjeti tove boje, a? Poslije kad bi vidio ovu kesu, mislio bi da je nešto drugo. Pozdrav za Boki, Alekino brdo. Boki, hvala. Evo, na čemu, gotovo. Da, nam neke stvari podelit ćemo sutra. U studiju odnesi. A možeš tamo odmah podelite, kome šta odgovara. Pa da se sad ne guramo. Gužve, kuhinja i to. Ljudi moji, ovo je gotovo. Sad ćemo da klopamo. Vidite i prcko kako ovo je zapečeno. Stavljene su tri jaja. I to bi bilo to u principu. Sad ćemo da uživamo i da krkamo. Ukaj je, možda postiš tanjire i da mezimo se. Ukao blizu 100. Mislim, bez njega ne bi bilo ništa, realno. Čovjek je toliko vredan. Ja nemam reči. Uka, brat. Nemoj puno. Na ovo je zdravo, nemoj. To može bez lepa. Stavio Uka. A Uka, ovo je bolje od musaka. Znam šta ima tu. Šta? Banane. Ne bre, pa takve banane su u slatko. Da vidio sam da su pa stavili banane. Pa suki ima petit, pa suki će možda jede. A banane su za dezert. To je malo. Nama, ti i Daki jedete zajedno? Da. Neće mi puno. Hoći, taći. Ne. Jocu, jocu, sa jocu. Opet smo se napravili. Jako bite ruku. Čuti gled. Čemo Eminu sad. Eminu pa sudje i sve kako znači. To ono malo mešao i ametička znaš. Kinezi. Ko je još tu Johnny? Johnny. Moj brat. Prijetno. Hvala. Buka, još nisi probao? Probao sam. I? Buka, ćeš ovdje jedeš bez hleba ili sa hlebom? Ne, hoću bez hleba. Može, može. Ja ću sa hleb. Topi se u usta, vajte.
Ja ću bez da probam, pa ako treba hleba ima ne. Kao se dima? E sad kao se, sedi druga dura. Evo veze, ako, ako, prijatno. Hvala. O, ali miriše. Što bi ja rekao na još. Vuče, vuče na još. Evo, dvac u leba. Prijatno. Hvala ponovno. Kasim zato što sam ispratio drugara. A na još sam. To je moja opravda. Na koje? E, minući s leba. Ne ti ja. Je su mori uka danas? Malo, malo. Malo. Gde ćeš daki? Da pijem vode. Idi, ajde pijem vode. Ja te dobro. Činim da kažeš meni. Samo da probutam. Prijatelji, ovo odlično. Znači, hvala vam puno. Hvala vam. Super. Vaše. Mm. Pogledat ću reći kasnije, pošto nisam ispratio celu situaciju. Čista desetka. I može više. Lepo. Hvala vam puno. Sve je puno, svaka čast. Lepo je. Može i sa hlebom, ali ne bi ja sad to mešao. Nije. Dobro je i bez hleba. Uz ovo ide pirinač, posebno. Možda stavi kao hleba, jesu. Možda se čak i pomoća s pirinčem. Ali prvo ti kažem, ja sam ovo 100 puta, jer nikad nije bilo ovako dobro. Mnogo da ti spavljaš. Pritom i ne poznamo ni kuhinu, ni ništa. To verovatno zato što je količina u pitanju veća i onda... No, slobodi se ruka, kako se znači ima pitanje sve što se radi odokad, onda je mnogo bolje. Baš je lepo. Uzmi hlebu. Znaš što je bilo dobro, Melite, da stavite ljuto preko. Mislim, to i ne ide ljuto, da se ne sve ljuto, ali nisam tijela zbog djece da stavim. Oći ljuto u ka? Ima neki semp tu ljuto sam bila stavila, ali treba ti čili. Čili sam. Čili, da. Ovo je običan semp, ja mislim. Ljuto. Hoćeš uka? Da, ovo pa evo da pogledaš ti meso jedeš. Ako je meso, povrće i imamo masnoće, imamo mozzarella, sve je to zdravo. A ono što si rekao da sve? Vidio se koliko ulja smo stavili, znači bukvalno... Oda ni nema. Tako je. Malte ne kuvano, znači kukurno pari, prodinstano, zapečeno i dobiješ. Spremili smo koliko je trebalo, 45 minuta tako. A, da kaješ, ajde sat vremena, sve ukupno. Da, da. Evo, prvsku ja završavam, pa možda sedneš. Super. Ili dobro, Luka? Super. Iskreno rečenje. Iskreno ti kažem, baš lepo. Klopi se u sve, Bogom. Svaka te se ja svala. Baš je lepo. Loš mi, koliko si gladan? Malo. Malo. Je li ovo dovoljno? Dobro. Vidi ti ovo meso čisto. Ali ja volim ga, gledaj. E, ima onaj način, daj mi onu kraju. Daj još malo da se ovaj. Dosti. Šta je, to jedeš ko vrabac. Pa ovo je sportska klopa, prijatno. Prijatno ljudi, uživajte. Hvala. Odlična stvar. Pa bolje ovo nego musaka. Mnogo bolje. Kaže už, to kaže, bi se už. I ovo je reci su ti smislila. Da, ono, iz glave. Svaka ti čast. Evo, za klopo. Svaka čast. Za klopo, svaka čast. Odavno nisam bio tako lepo. Ovo mi je baš lepo, super. Nije masno. Nije masno. Ukusno je. Vitamini. Baš lepo, baš lepo. Majke. Baš lepo. Vidjet ćemo ga pravo, nije posto. A nije ni skupo, ja mislim. Pa nije, koliko nas je zašlo se ono metrovo? Ne mogu da se seti. Pa nije ti cena ni toliko bitna ako ti znaš šta jedeš. Da, da. Prirodno. Domaće. Što bi se rekao.
Meso je baš kvalitetno, osjeća se da je dobro kako treba. Da, da. I miris, i ukus, i sve. Ima po noću neku, znaš. Svaka čas. Da. Probat ćemo posle desert. Hvala. Desert, imamo kakav je desert, ispao. Ja jedva čekam desert isto. To je jedino što volim da kažem, jedan slatko, taj, te kuglice. A mogu ti reći da ovo možda jedeš svaki dan? Da. Isto je zasitno. Ovdje ima više mesa nego povrća. Da, ali isto će ti držati sitom dosta. I ne sprema se dugo. Ne, baš pola sata. Što je najbitnije. Ja prvi put ovako nešto jedem. I ja. Pojedeš prcko i nemaš onu težinu u stomaku posle. Znaš, ono, da ti se posle ispava i da si malaksao, znaš. Ko kako voli. Iskreno, ne treba ti klepa za ovo. Ne treba ništa. Kaže, što je rekao Melit, možda pirineš da se lepo skuva, da se doda kao prilog i pomešaš i bude top. Dobro, ja sam navikao na klep maksa. Miloše, kad si jeo pirineš posljednji put, baš me zanima. Kad si rekao? Pa mu, ovaj, kad smo pravili... Nisam posebno, nego kad su pravili ovaj, kad zovu. Kotlići, šta, ne? Puljene paprike. Puljene paprike, ovo, aha. Pa jeste, unutra ima pirinča, da. Dobro, idemo ovako. Zove mnogo lakše da uzmeš kašik. Čekaj, daj mi, dobro ide. E, ajde, hvala se sve. Ja ne mogu. Ne mi vidi. Zato nisam tjela da stavim, zbog dece. Prcko, ajmo iskreno reci stvarno koja je ocena od 0 do 10. Ali baš onako od srca iskreno, ne možeš. Stvarno, dopadite. 10 plus 10. 10 plus, znači isto. Hvala ljudi. Slabo dan ujedem, ali vidim. Nisam ovako ništa slično jeo. Nije. Prvi put ovako idem. Ovo mi je čisto meso, malo povrća, što kaže ova mozzarella. I ovo jaje mu je dano neki ukus. To je mine. On je moj da uvijek bojadiš u bađe. Ovo nije za mene. Odlična stvar. Bolje da ustane malo. On inače voli slatko. Znači, lagano bi mogao cijel tanjir, a? Ja znam, Melit, što ima unutra u timu. Jeste mu rekli? Banana, gurme, ovsene kukuljice. Ćao. I šta smo još stavili? Kakao, malo kokosa. Meni se sviđa. Ovo je dobro, albane moj. Ajde, ti kovac. Pasulj, upade pasulj. Šta je to, maturi? Čekaj, da ovdje. Ovo nisi probao. Ne, ovi divane trčuju. Šta ima ovdje? Banane, neke urme, kakao i orašt. Napravili smo za 10 minuta potek. Pa dobro. Uvijek mi gledaš jednog mladog člana. Tu je dežav. Tu je, ali neće ježa se otključava. Sveti, svaka vam čast na svemu. Hvala vama, što ste nas dočekali prcko, kakva čast. Hvala vama što ste došli, budete naši gosti. Uvek. Merito ćemo da radimo ovdje. Može, veliki pozdrav, like, share, subscribe. Vidimo se. U sljedećem klipu. Če da zovemo?